Rešenjem načelnika gradske uprave Pirota u skladu sa zaključkom donetim na sastanku predstavnika grada Pirota i Ministarstva rudarstva i energetike, imenovani su Sreten Savov i Dragan Panić iz gradske uprave, koji će obaveštavati medije o vodostaju Nišave. Njihov zadatak je da informacije koje dobijaju iz hidroelektrane Pirot o vodostaju reke prenose medijima, a sve u cilju pravovremenog informisanja građana. Lokalna samouprava je spremna da pruži podršku hidroelektrani Pirot i da se obaveštavanje građana o vodostaju Nišave podigne na viši nivo, kaže za televiziju Pirot gradski većnik Sreten Savov. Na nama jeste i obaveza da u tome učestvujemo i da damo pun doprinos, ali i da stalno tražimo da se taj sistem poboljša, da dođe do neke signalizacije, do blagovremenog obaveštavanja građana i sve ono što je predviđeno sistemom, procenom rizika od strane elektroprivrede, odnosno hidroelektrane Pirot, plana zaštite i spasavanja, govorimo o njihovom planu, o merama za smanjenje rizika od nekih katastrofa i tako dalje. Neka oni to lepo urede kako treba, a mi smo tu da pomognemo. Blagovremeno obaveštavanje građana o vodostaju Nišave kao i postavljanje signalizacije duž korita Nišave je najbolje rešenje za sprečavanje nemilih događaja i očuvanje biodiverziteta, dodaje Savov. Pored svetlosnih signalizacija upozorenja, moguće je postaviti i neki zvučni signal kojim bi se blagovremeno obavestili građani da će biti puštena voda iz HEZ-a ili kompenzacionog bazena. Dakle, to mora jednostavno blagovremeno označiti, naznačiti, upozoriti, obavestiti ljude da će doći do ispuštanja vode i da je potrebno da se, eto, što kraćem roku, ako su već u koritu ili blizu korita, da se uklone na neku bezbednu razdaljinu od same Nišave. Ovo je prvi korak u cilju povećanja bezbednosti građana i svih kupača na Nišavi, ali i posetilaca i šetača koji posebno u letnjim mesecima vreme provode na keju kraj Nišave, ocenio je Savov.